Dolaziš do kreveta, kod kreveta ti stoje Milena Kačoven, Ivan Marinković, Maja. Ko je Ivan Marinković meni? Ko je Ivan Marinković meni? Meni je to izašlo na nos. To je on meni pakovao stvari. I tek će da mi izađe na nos. Ja hoću da ti objasnim jer ja znam da ste inteligentna. Nije nam dala. Ne može da vam ne da. Ti, Anđelo, nisi mogu da ti kažeš, skloni se, to je moja drugarica i za druge jedan. Pošto mi kao sestricu. Znaš šta je rekla Milena? Ko zna šta je htjela sve da još... To su je pakovi govorili, nema niko da prilazi, nema niko da prilazi. I onda su rekli... Pa sad hoće da prebaci loptu na... Milena, samim tim što je Milena rekla ovako... Kažem ti, hipotetički, umre ti komšija, ti rešiš da napustiš ove reakcije. Evo, Anđelu veru, ja. Meni bi moglo da kaže bilo ko skloni se. Ja bih svaku tvoju stvar sa Đedovićem pakovala i sa Anitom i sa bliskim ljudima. To sam mu joj rekla. Slušaj, razmisli ovako, rečenica. Da. Neki su hteli da požure, da bi pokrali stvari i zato smo mi uzeli da pakujemo. A misle na mene i na Anitu. Jer sam ja učila ovu za obrvat. A tebi ako sam rekla glupačo glupa, kad tako moram da ti kažem. Uzmi svu kozmetiku i šminku i koristi te. Mislila sam na slađu i tebe. Šta bi mi radili ovde? A što da te rade? Pa rekli da smo pokrale već jednu olovku pišljivu. E, pa jel tako? Ako ti ja kažem, a jel to moje? Iz mojih usta si čula. A sećaš se za lak za kosu? Uzmeš! Za lak za kosu. Gdje je lak za kosu? I ona kao, ko ti rekao da možda uzmeš lak za kosu, kao rekao, ja ga gore sam smiljala, malo rekao, nema problema, evo ti lak za kosu. Kao mi nismo kao znali u kakvi ste vi odnosima. Ako nisi znala u kakvi ste odnosima, Miljana prilazi u mom krevetu. Ja bih se oglasila napolju da nisu htjeli da me vrate. Ja bih se oglasila da, a niti sam rekla da uzme svu kozmetiku, šminku. Šest uzvičnika, kraj i tačka. Ma ja znam, sjećaš se 100 puta uzmeš čizme, boli me dupe. Anđelo, da mi umre komšija. Iz nekog svog razloga, možda budem petomesečnim, da ti ne pričam. Ja očekujem od tebe, s kojim sam provala trudnoću, ne očekujem, od Turte i Murte hvala ju u svakom slučaju, zahvalna sam im mnogo i zato nisam prebacila za dva parfema. Jer ja nisam prostakuša i sitničar i neću da vodim seosku politiku. Znam. Sad je jasno, mi četvoro se nabijem. Mogu da kažeš tako hoće, ti kažeš ja sam sa njom od za druge jedan. Preksinač, kad si ušla, kad si rekla da znaš ko ti je šta uzeo... Ja sam to namjerno rekla, ja pojma sa životom. I ona ti je namjerno... Meni je to bilo krivo, Miljana. A ja... Ne može da kaže neko... Uopšte nisam gledala, nego ušla namjerno i rekla... Nisu nam dali da te pakuje. Niti znam kome što uzeo, niti sam znala kome je pakuje. Veruj mi, nisu nam dali, rekli nam... Ne može da ti ne daju. Kako da... Evo, ja ti sad ne dam da spavaš. Evo, ne dam ti da spavaš i držim to do 48 sati i ne dam ti. Ne dam ti. Ja znam naš odnos, ali oni su uzeli i rekli, neće niko da prilazi, kada to što ti Anđela... I taj Ivan Marinković što mi je pakovao, bolje da se postrao po tome, jer će to na nos da mi izađe, razumeš, a već je počelo da mi izlazi. Ali nije on ih hteo da te spakuje, nego ga Milena zvala. Aj, dobro, okej. Nego neću da bude, neću da bude, ona kaže, ljuta sam na tebe što nije htjela vas spakuje. Naravno da jesi. Jesi ti normalna? Jer očekujemo tebe od Anđela koja je sa mnom od za druge jedan, a ne od Turte i Murte. Objasnili smo ti. I sjećaš se, samo se sjećaš. Kurte i Murte, ili Turte i Murte, kako god. Sjećaš se od početka, pa posle 3 mjeseca, kad si ti imala ovde stvari. Sljedeći put, kad si meni ovako rekla. Lupam, ne daj Bože, umre mi komšija odem. Umre ti komšija odeš. Ti znaš da su sve moje stvari. I budi na kapi dok mi ne iznesu. Tako je, i budi na kapi dok mi ne iznesu. A je li bilo što nekada ti nešto nisam dala? Ne bih radila za mulju, ne bih radila za... Ne bih pakovala mulju, ne bih pakovala terzu, ne bih pakovala miliciju. Ne bih pakovala matoru, ne bih pakovala... Sad ću da ti kažem koga. Pabla, ne bih pakovala šana, ne bih pakovala... Jer imaju blizu... Razumeš? Navodi fotu na svoju odrednicu, ti si inteligentna žena. On nije nam dala. Kunem ti se da nam je dala. Onda ste mi glupače. Nisam mogla... Baš će da te bije. Kunem ti se, Milena. Pa i meni pretilo u početku, kad sam komentarisala nju i celokupnu situaciju. Janu Ćurčić pričala mi na rođendanu, jebaću ti sve i ovo i ono. I posle toga smo se... Vidjeti nju kako je ona meni pretila, kako mi je pretila. Užas. Znaš što je meni govorila? Da će kičmu da mi probi kosti, pa i boja nije. Ko će? Baš ovde vidim svi lome kosti jedni drugima. I od sada ti kažem, ako mi je kopsu je dete... I vreću porodicu. Morala sam Smiljana nešto završala. Ne, daj mi je. Izvini. Ajde. Da ja te ljubim što? Ja više ne. Ja sam ćutala. Ispala najveća budala. Pa zaslužio si čoveče. I ti isto njima. I za babu, i za dedu, i za sve.